I, dobro jutro ljudi moji, dobrodošli u novi video, trenutno je, kao što vidite i sami, skoro 9 ujutru, što za mene znači da sam spavao nekih 3 sata, što baš i nikako nije dobro, jer sam sinoć išao u Mađarsku, išao onaj Segedin, i naravno glupi Mađari na granici su nas držali 6 jebenih sati, ja sam kući stigao u 5 ujutru, a danas tako rano mora da ustanem, dolazi mi moj dragi Pavle iz Novog Sada, a poslije toga idemo za Jagodinu, tako da dug je dan pred nama ljudi moji. Ljudi, ne znam da li je gore to što sam spavao 3 sata, što sam umoran, ili što je osoba, ovaj tu čovjek, prva osoba koju ja vidim danas. Ostavite vaše mišljenje dole. Rekao sam ljudima da te volim, bro. 15 puta sam te zvao. Sve vidjeli taj pozdrav, bre, muški, bre. I dobar, bre. U današnjem videu, ljudi moji, idemo za Jagodinu. Tamo idem da se nađem sa mojim drugarom koji vozi jedan jako zanimljiv Golf. U pitanju je Golf 5 GTI, koji je određeno dosta nekih modifikacija. Mislim da je u pitanju Stage 3, nisam siguran i nisam siguran tačno šta je sve određeno od modifikacija, ali auto ima 300-400 konja, prednju vuču i to zvuči jako zanimljivo sve. Ali više o tome ćete čuti u nastavku klipa, kada budem stigao tamo do Jagodine i kad se budem našao sa drugarom i kada budem tačno vidio šta je sve određeno na njemu. A ono što ćemo danas raditi jeste da ćemo malo meriti ubrzanja tog Golfa, malo ćemo meriti od 100 do 200, od 0 do 100 vidjet ćemo, mislim da nema neke pojente jer ima previše snage i samo prednju vuču, ali vidjet ćemo, od 100 do 200 zvuči zanimljivo i napravit ćemo neku trku, najverovatnije široka i njega, čisto da možete da stegnete neku realnu razliku automobila s 200 konja i eto s nekih 350-400 konja, da kažemo skoro duplo više konja. Obojica su prednja vuča, obojica su DSG. Mislim da će biti jako zanimljivo, iako je široko realno dosta sporiji. Ja treba lagano da krećem za Jagodinu, neka je gužvica. Tako da kad budem stigao tamo, bacamo se na tu akciju. Inače, ne znam zašto mi je glas promukao, možda ću da umrem. I, dobro jutro ljudi moji, novi dan danas, kao što vidite nalazimo se na nekom parkingu u Jagodini, auto je ovdje prenoćio. Krenuli smo se nađemo sa mojim drugarom koji vozi žutog Golfa, o kojem sam vam već govorio. Kad se budemo našli s njim, ispričat ću vam šta je sve rođeno na tom Golfu, koje su sve komponente promenjene kako bi on bio na Stage 3 trenutno. Po meni jako lijep auto, vi znate da sam ja imao moj prvi auto Golf 5, sam je bio 2.0 diesel. Ali jako sam voleo taj auto.
Tako da mi je posebno drago što je moj drugar uzao baš Golf 5 i što je na stage trojici i što ga danas i juče snimam i što ću ga snimiti za kanal i prezentovati vama. Inače, jedna zanimljiva stvar, ovo je prva noć široku posljedno 2-3 mjeseca da je prenoćio napolju na otvorenom vazduhu, a ne u garaži. A ujedno i prvi put u foliji da je prenoćio napolju. Tako da eto, neki noviteti i danas. I ljudi, evo ga golfić. Idemo malo da ga operemo i njega i široka. Može li, brate, jedan cold start? Naravno, urazi. Ajde, da ga čujemo malo. Evo ljudi, ono, ako možete vidjeti na kameri kako mi voda upada posle pranja, znači sve sa krova gore. To ako se sjećate iz prošlog videa kada sam rekao da sam to sam stavio pod jednu manu široka. I evo nas ljudi, kao što vidite, iznad prelepe Jagodine. Ovo je jedan lep vidikovac, a ovdje još jedan lepši auto. Inače ljudi moji, sinoć kada sam došao u Jagodinu, mi smo izašli malo na autoput i sa Dragijem smo merili ovo ubrzanje i sada ću vam pustiti snimak od sinoć da malo pogledate to. Dakle, evo ga, u pitanju je Golf 5 GTI kao fabrika i ovdje je određeno stvarno mnogo modifikacija, što za estetiku, što za snagu. Tako da, napravit ćemo jedan kratki krug oko auta, a posle toga ću da krenem redom da vam pričam neke najbitnije i ujedno najzanimljivije stvari vezane za ovaj auto. Dakle, počet ćemo od realno felni, jer one čine 50% lepog izgleda auta. U pitanju su OZ Racing felne, model felnije Rally. I stvarno ovako kada gledate auto iz daljine, felne su mu mnogo dobro legle i daju mu stvarno na nekom onako posebnom i unikatnom izgledu. Ja ove felne iskreno nisam vidio do sad. Da bi felne došle do lepog izražaja, auto mora biti spušten, što ovaj hvala Bogu jeste. Na njemu su KVV2 gevinde, gevinde koje šteluju i visinu i tvrdoću i sve što može da se šteluje. Kočnice, nažalost ne možete mnogo da ih vidite s obzirom da je felna ovako, srce felne je dosta veliko, ali u pitanju su kočnice sa S3. To je nekih 345 mm i napred i pozadi. Kočnice su također u žutoj boji, kao i auto. Auto inače prefarban u ovu neku
mat žutu boju, dosta podsjeća boja na Pirelli verziju Golfa. Izduv, određen je downpipe, 3 inča i stavljen je zadnji i srednji sportski lonac. Proizvođač je Aros, to možda čak možete da vidite i ovde. U pitanju je engleski proizvođač, zbog toga downpipe je dobio na performansama. A kada smo kod performansi, vreme je da se podigne ova hauba i da malo ispričam o motoru. Dakle, kad otvorite haubu, prvo što vam upada u oči jeste ovaj usis. U pitanju usis od 2,5 inča, onako dosta veliki usis Rama Air proizvođača. Nakon toga zamenjene su neke stvari, stavljeni su kovani klipovi, kovane klipnjače, to je samodela takođe S3. Stavljen je K04 hibridni turbo, isto sa S3 turbo. Imamo intercooler, vi nažalost ove neke stvari ne možete da vidite, ali intercooler je Wagner u pitanju. I takođe ono što isto ne možete da vidite, pumpa visokog pritiska je stavljena veća, jer jednostavno auto ima i veći turbo i klipove i usis i trebamo više pritiska kako bi sve to moglo lepo da gura. Uglavnom, sve ove stvari su mehanički urađene i auto je softverski remapiran, u pitanju je stage 3 motora i stage 2 menjača, rađen je u revu. Možda ste primetili, vreme od 100 do 200 nije možda bilo baš idealno, ali to je iz prostog razloga, auto se vozi trenutno na low boostu i zbog toga je takvo vreme, što uopšte nije loše vreme, s obzirom da turbina radi na 1 do 1.2 bara, a može da gura 1.7, koliko ja znam. U planu za ovaj auto je verovatno da ide i na više konja, na 400 plus konja u nekoj bliže ili skoro u budućnosti, vidjet ćemo posle zime. I uglavnom, ljudi moji, nadam se da ste uživali u ovom klipu, koliko sam ja živo da ga snimam, a mi se vidimo u nekom skorašnjem klipu. Obavezno ostavite like, share, subscribe, zapratite me na Instagramu, zapratite mog drugara na Instagramu, ovdje možete i sami da pročitate, ne moram ja da se mučim, labud.91, obavezno posjetite njegov Instagram profil, tamo možete vidjeti ovaj auto, neke njegove prethodne automobile, dosta nekih lepih BMW-ova, dosta nekih lepih felni, jer on inače i voli da skuplja ovako neke retke i dobre felne. Tako da imate to sve na njegovom profilu, zapratite mene na Instagramu, a mi se ljudi moji vidimo u nekom sljedećem klipu. Veliki pozdrav. Limun i pomoranđa, bre. Da, južno voće. Južno voće, bre. 6 sati su previše glupi i sjebali su nas, držali su nas 6 sati na granici zato što ima 10 jebenih terminala, rade naravno samo 2 i onda se vi iz 58 traka sužavate u 2 trake i jednostavno to nema ništa logike i oni su jako retardirani i bukvalno nemojte idete u Mađarsku i bukvalno ništa nije vredno te gužve. Možda jedino formula kad bude bila, to bi možda mogo da se žrtvujem. A mogu misliti koliko bi onda te gužve bile, eto, jednostavno oni moraju da otvore svaki gepek, da provere sve to, da izdrkaju kurac dok vama tamo lupe pečate.